O Bogu. On, Gospod naš, bezgraničan je u ljubavi, neiskazano. Trebalo bi da mu pristupamo iskreno i da budemo stalno sa njim, jer on je stalno sa nama. Bog naš Isus Hristos jeste savršeni Bog i savršeni čovek. On kao savršeni Bog sve obuhvata ljubavlju. On je i kao savršeni čovek mio svakoj duši koja mu pristupa. Nama sve nekako izgleda da nam je daleko ta ljubav Božja, da je Bog mnogo daleko od nas. U stvari, mi se udaljavamo od Boga. Bog ne može da se odvoji od nas jer je on život. On je sav ljubav. Kad bismo i mi imali prema njemu takvu ljubav, pristupali mu kao prema svom iskrenom prijatelju. Ali mi ne pristupamo na takav način, nego sve nekako izolovano, nekako zvanično. I kad se molimo i kad nešto dobro činimo, sve nekako kao da smo i suviše zvanični. A on traži od nas da budemo prirodni. On nam je pokazao kako je među nama živeo prostodušno, smireno i krotko. Kakve nas je Gospod stvorio, takvi da mu pristupamo. Kao dete bezazleno da mu pristupamo. Njemu, Gospodu, mila su dobra dela koja činimo. Milostinju i sve što činimo radi spasenja našeg, radi koristi bližnjih i svete crkve, sve je dobro i milo Gospodu. Ali je Gospodu najmilija i najdraža ljubav bezazlena, prostodušna, detinja, koja se tako priljubi k srcu njegovom. Eto šta je Gospodu najumiljenije što on od nas traži. A to može svaka duša, i bogat, i siromah, i star, i mlad. Nekako se stalno vraćam na tu temu. Uvek bih to ponavljao da se naučimo kako da se približimo svome roditelju, kako da mu se približimo srcem, cijelim svojim bićem, kako da mu budemo omiljeni kao što su anđeli i sveti, jer mi smo mnogo prljavi, nečisti. On ne gleda na našu prljavštinu i nečistotu kad mu pristupamo od srca. Prihvata nas odmah. Kad se nešto ogrešimo od svoga roditelja pa mu od srca pristupamo, sve nam prašta kao da ništa nije bilo. Pošto mi svoje sopstvene snage nemamo, moramo da mu pristupimo kao bezazlena, prostodušna deca, od srca da ga molimo da nas nauči kako da budemo dobri, kako da ga silno ljubimo kao što ga ljubi Majka Presveta, anđeli i sveti. On pokreće naš život i želi da ga razumemo i shvatimo. Sav njegov život na zemlji bio je prirodan, takav da ga čovek može shvatiti. Kazao je da je Bog ljubav. Objasnio nam da je Bogu tako omilio svet da je dao svoga sina jedinorodnoga radi spasenja čoveka. Otkrio nam je tajnu, mnogo nam je otkrio. Uzvisio nas je iznad svih stvorenja. Priroda čovekova uzdignuta iznad svih stvorenja ušla je u tajnstvo svete životvorjašće trojice. Sva priroda je tajanstvena, od biljke do ptice i čoveka, jer je Bog u svemu prisutan. On razmiče malo zavesu tajanstva samo onome koga istinski ljubi, a to je najčešće čovek čista srca. Bog je neshvatljiva energija i čovek nosi u sebi neshvatljivu energiju. Kada se usaglase te dve energije, kakav je to raj već ovde na zemlji, kakva radost i sveobuhvatna ljubav. Ko je taj na zemaljskoj kugli bio ili će biti, ko će biti univerzalni znalac svega? Niko. Svako se u nekom pravcu usavršava, nešto sastavlja i tako bivamo jedna celina. Ljudi obožavaju filozofe, razne naučnike, stalno citiraju njihove reči. Niko ne obraća pažnju da je Bog obećao našim praocima da će poslati izbavitelja sveta da nas dovede u prvobitno stanje. Niko nije znao da će to sam Bog biti, jer samo može onaj koji nas je stvorio da nas dovede u prvobitno stanje. Ko će drugi? I došao je, a nisu ga primili. Eto, mi smo se krstili u Hrista Gospoda, hrišćani smo po formi, a ne onako kako naš Gospod želi. Nema ništa u nama dobro. Čim mi znamo da mislimo zlo i da se gnevimo, da omalovažavamo bližnjega svog, nema tu ništa vredno. A čitali su, ali ne razumeju. Ko je od filozofa i od naučnika sveta mogao da kaže za sebe: ja sam put, istina i život?
To niko nije mogao da kaže. I da kaže, ja sam hleb života. Ili, ko veruje u mene, ima život večni. Ali ljudi uskogrudi malo razumeju, malo shvataju, sve im je bliže nego istina, a ponajpre laž. Teško je Bogu da nam se javi kada je čovek kao razbijeno ogledalo u kome se i duhovne poruke različito i uvek fragmentarno prelamaju. Svako primi onoliko koliko može i onako kako mu je razbijeno ogledalo sa kojim već dolazi na svijet. Hristos je došao na zemlju da bi naše ogledalo opet postalo cijelo i tako celovito primilo Boga. Naravno da mnogi ne mogu da pojme Boga, niti da ga potpuno u sebe prime. Naše telo, ovakvo kakvo je sada, nije u stanju da izdrži svetlost. To je mogući razlog zašto su se svetitelji koji su se cijelog života borili sa iskušenjima i izborili i dobivši prosvjetljenje, dosta brzo posle toga prosvjetljenja selili u drugi svijet. Velika je njihova radost tamo, jer se osjećaju i u ljubavi kliču sa ostalim sličnim dušama koje slave Boga, a pri svemu tome zadržavaju svoju ličnost, ali ne na sebičan način, već na način kako to i na zemlji čine duhovni ljudi. Um, volja i srce postali su u prosvetljenih ljudi jedno. Oni su najčešće razdvojeni u čoveku, pa otud i brojne nevolje čovekove u životu. Kod velikih duhovnika nije to više samo spoljašnja svetlost koja im se blagodaću povremeno ukazuje, već ona mnogo dublja i trajnija, unutarnja svetlost koja se od srca penje i ispunjava cijelog čoveka. Ova svetlost je ljubav i samo sa ljubavlju je čovek najbliži Bogu koji je sušta ljubav. Čovekovo usavršavanje i približavanje Bogu večito je, jer je Bog ne samo nesaznajan i nepojmljiv, nego i nedokučen. U ljubavi, međutim, mi smo najbliži i najsigurniji sa Bogom. Dodir sa duhom je munjevit, dok naš pojam vremena nema nikakvog značaja u duhovnim hijerarhijama. A ove hijerarhije postoje. U Evanđelju je rečeno, mnogo je stanova u kući Oca mojega. Prema stepenu duhovnog postignuća ovde, dobijamo posle smrti odgovarajući stan i srodne duše sa kojima tamo dalje živimo. Gospod neće da ispuni svaku našu molitvu, jer ako bismo dobijali uvek kad zatražimo, ko bi nas mogao ubediti da na zemlji ima neko mudriji i umniji od nas i od koga bi takav čovek primao savet? Gospod nam ponekad otkriva u mislima odgovor na razna pitanja i tajne, a ponekad zataji da bismo se obratili ljudima za savet i tako se smirili.